Danić ni upad ni ugoz totalno resetira. Ugoz totalno. Ugoz kretanje svetlosti u zgradu koji se prilupio zavisi od njenog prelomnog ugla. Evo, na slici se prelamanje prizme i od upadnog ugla sve... Mislim da ću da im dam da jedu. Evo je Belka. Evo je ga sin. Ne znam gde je ćerka. Reći ću vam jednu zanimljivu činjenicu, to je da ova bela kokoška, ona je snela dva jaja i od tih dva jaja su se izlegli njen sin i ćerka. I oni su skroz beli i ja sam svoj babi rekao da su oni zakonom zaštićeni i da oni moraju da žive, pošto ko ne želi da ima belu familiju kokošaka. E pa kad kradeš jaja, sad si u zatvoru. Ona je mnogo dobra krava i mirna i vi možete i nju da grlite. Čuje se zvono, znači tu su. Evo su tu sovce. Sad će da vidimo šta rade. Medo! Inače, Meda ima zvono, tako da sam već od vamo čuo. Evo je Meda, videla me. A neki su u hladovinu. Ćao, Medo! Ali one misle da ću ja da im dam nešto da jedu. Naprimjer, Meda. Ona dođe i očekuje da je sad u mojoj šaci nešto. Medo! Medo, dođi. Evo je lepa, to je lepa. Evo je Meda, ona je Big Boss. Prank! Ovo je Svileni. Ima mnogo mekanu vunu. Ona se plaši od mene. Ona neće da se druži sa mnom. Medo! Ok, 2, 4, 5, to je to. Tamo imamo i pčele. Pošto sam proverio ovce, mogu da se vratim nazad. Ćao, Medo! Našao sam ovu neku staru biciklu. Malo sam je podmazao. I ovu kočnicu sam skinao, zato što su točkovi krivi i koče sami. Ovo je mali problem. Ovaj spoj na lancu je pukao. Postoji šansa da mi u nekom trenutku spadne ceo lanac, ali nadam se da se to neće desiti, tako da sada ću krenuti na put. Aaaa, koči! Zadnja mi ne radi, kao što sam rekao, skinuo sam. Ali prednja radi, to koliko toliko što se kaže. Pogledajte vi zadnju gumu, koliko se ona spustila. Au, koči, molim te. Ne, van krivi.
Evo me, stigo sam u drugo selo. Sada moram da prođem kroz njega i na drugom kraju je fudbalski teren. Sada je velika nizbrdica, što bi bilo dobro da imam kočnice, ali u mom slučaju ne smijem ni jedno da obrnem pedala, ja ovo kuće. Dobro je. Ne smijem da obrnem pedala, a kočnicu moram da držim od kad sam krenuo se spuštam. I opet znam kad bi je pustio, evo, dobio sam veliko ubrzanje, što možda nisam trebao da demonstriram. Ne mogu ovde, u travu. Što to trava će da mi spori. U neku kuće. Ovo je bilo možda loša ideja, ali sam zakočio. Evo me, stigao sam ovde. Drugi go. I ovde je ovaj. Kao što vidite, ukupno ću preći 10 km da bih došao ovde. Ako se pitate zašto, ne znam. Imam samo ovo. Ovo je poluizbušena lopta koja uopšte nije za fudbal. Šta ću ovde da radim? Ne znam. Ču da pokušam da šutiram. Tu ima da mi ode ovamo. I jao. Hoće da ide po loptu. I jao. Kako greška. I jao. Opa! Jedan! Centar šut! Centar šut! Wow! Wow! Trči! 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 Šut! Jao! Ovog čovjeka treba izbaciti svud. Opa! Opa! Au! Evo me, nakon poluvremena, poluvreme trajalo 5 minuta, pauza 20. E, ovo je, da li ovo penal? Vidite, kao da je posipano nešto. Malo, iz neke veće daljine. Nije sve fora, samo iz blizine šutiram. Go! Ono kao to uspio sam pogodim go bez galvana. O, kakav šut! Idemo, levo desna! Da li moguće? To je to, krećem. Valjda će me lepo služiti bicikla, sad me je strah ovde u centru i kasnije ima opasne nizbrdice, ja nemam kočnice, tako da. Evo ga Šar planinac. Kako sada proći? Ko pustio Šar planinca ovako? Gledajte ovo. Ok, pobegao sam mu. Pobegao sam mu. Bilo je zeznuto. Ovo nisam snimao. Lik je ladno došao meni iza leđa. Ja si išao s bicikla i ovde ne smijem svejedno da vozim, zato što je nizbrdica. I odjednom, iza mene kriče da laje i stvara mi se iza leđa. Jedno samo i koči, mislim koči kanđama na asfalt. Lele. Wow!